Ljudi žude da prevaziđu ovozemaljski svet. Ono što je tajanstveno, sve nas pleni. Pa, jesi li dobro pogledao? Da, šešir je definitivno prazan. Wow, sjajno! Kako si to uradio? U prostoru kratke predstave, mađioničar mora da razbije barijeru između realnosti i fantazije, dajući publici uvid nesvakidašnje. Ej, ovo nije ono što sam tražio. Očito sam tražio jabukovaču. Popio si naše najbolje vino. Mislim da si malo previše popio. Da, sigurno. Misliš da ne znam šta sam ja naoručio? Eto, šta kažeš na to da pogledaš još jednom svoje piće? Da, ovo je stvar koju sam tražio. Sladak ukus jabuka. Koji? Kunem se da sam upravo držao. U očima većine ljudi magični trikovi su kao čuda. Ali mi, kao mađioničari, više volimo da razmišljamo. Da su velika čuda